Zdravo, dragi moji, pozdrav svima. Stavila sam neku frizuru danas, pošto kosa mi je užasna, a u sredu idem kod frizera pa ćemo se dogovoriti šta i kako, tako da znam, polako se spremam. Šta sam ja danas htjela? U ovom videu sam htjela da vam pokažem, pošto kod nas u gradu ima neki kao neka riblja pijaca, u stvari ne prodaje se samo riba, nego se prodaje svašta. Kao neki vašar, bazar, ima tu da se i jede, i da se pije, ima i karusel za decu. Ima da se kupi dosta na nekih stvari. Vidjet ćete u sred grada, u sred centra, oni su se sa velikim kamionima tu parkirali i prodaju i deru se, znači na mikrofonu govore. Znaju da daju dosta ovako jeftinije, punu kesu testenina za 10 euro, znači ima unutra sve i špecle, i špagete, i makarone, i puna kesa tih pravih italijanskih testenina, možda košta 10 euro. Na drugo mesto ima voće, znači napuni vam kesu toliko veliku da ne možete da nosite kući, puna voća, košta možda 10-15 eura. Onda na drugo mesto dobijete 4 palme, 5, ne znam koliko, 6 cveća, onako u saksiji, dobijete za 20 euro, recimo to sve. Šta ima još? Ima garderoba da se kupi. Videla sam ima da se jede, znači ima langoš, ima palačinke, donuts, ne znam, svašta ima da se kupi. Čak su i radnje otvorene danas ceo dan u gradu. I evo, ja sam stavila, pošto napolje jako vetar duva, da mi ne odnese moju kosu, ja sam stavila ove moje neko ovako kikice, zavezala sam sa nekim gumicama i da mi ne leti kosa u oči, a iskreno da kažem, kapu da obučem, mislim da će mi biti ipak pre toplo, više volim bez kape. A napolju je i kiša, a i duva neki vetar. Pa probat ću da snimim, da vidim šta ću da kupim i šta ima, kako to izgleda. Nadam se da će vam se dopasti. Šta bi još? Da, poslije ću da vam pokažem šta sam kupila, da. To obavezno. Juče sam isto bila na rođendanu, nisam snimala ništa sa rođendana, to je ovako nešto privatno bilo od moje snaje, bilo nas je puno i lepo smo proveli, najeli se kolača, bila je večera, super, došli smo jako kasno, oko 9 sati kući, mislim kasno je meni to bilo, otišli smo u 3, vratili se u 9 uveče. I ja sam pre toga, pre nego što smo otišli na rođendan, išla u Tako i išla sam u DM i kupovala sam isto nešto za čišćenje. Tako da sam kupila i neku šminku, pa vidjet ću da li ću vam to sve pokazati. Ja vidjeli sam na Instagramu koliko šminke ja imam i eto sad sam spremila sam i odvojila sam neke tri tašnice pune šminke, pa ću eto to uskoro da vam pokažem šta ima. Inače, kažem, napolje jako duva vetar, mnogo je hladno, kažu da će ponovo sneg da pada, baš ne mora, ali duva neki vetar ovdje, pogotovo u ovom potkrovlju, mislim da, bojim se stvarno koliko duva da ne odnese ovaj krov. Pa se nekako malo plašim. Stvarno je ovdje, ne smijem ni da otvorim prozore koliko duva, ode mi prozor skroz gore. I dole je velika promaja, ako dole otvoreno bude, onda bude jaka velika promaja. I eto, ja sad žurim, idem da vidim šta ima na tom vašaru i nadam se da ću naići na super produkte i da ću kupiti nešto lepo. I eto, vratit ću se za nekih možda sat vremena, pa pokazat ću vam. Do tada vas ljubim i uživajte u ovom videu. Ćao! Možda čujete kako se već deru. Znači, prodaju, pogledajte. Thank you.
Banane für 10 dabei. Hier 10er, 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 13, 12 Euro. 12 Euro. 15 Euro. Bitte kaufen Sie jetzt. Ich sage nichts mehr. Also wenn wir dann gehen rein, dann essen Sie das selber. Ah nein, wir gucken mich alle an, als wenn ihr Frosch. Bitte schön. Ich bin der Einzige, der durchsichtige die Tüten verkauft, weil die nichts zu verbergen haben. Trotzdem, bitte schön. Einen schönen Tag. Tschüss, mal so. Ich muss mal zeigen, was in die Tüte reinguckt. Ja, dann machen wir das doch auch. Einmal die Füße von Müll kam ich dabei. Einmal die Himbeer, Himbeer, aus der Pistole geschossen kam das jetzt. Himbeer, da sind sie. Ihr seid ein gutes Ehepaar, gell? Ja, ich ergänze euch gut. Eine Meinung, das hat man selten. Einmal die Creme, die Vollform mit dabei. Die Oreo mit Doppelcreme dazu. Die Cookies für Mütter dabei. Und lieber Butter oder lieber Schokolade. Schokokekse mit dazu und die ganze Tüte 1,3 Kilo, alles für eine Handbar, nicht nur bis an der Füße. Programma kostet 1,5 Euro. Wir wollen rein. Kako su da. Buchstaben. Evo, ovdje ima nekih pantalona. Jakne. Da vidimo kakve su. Koja je cena. To su kao trenerke. Evo ima i leggings. Uživancija za decu. Ima začine iz celog sveta, da vidimo što ima. Jedna kesica 1,5 euro, 10 kesica 12 euro. Bresso und einmal den Allgäuer Mix hier, ne? Bärschkäse-Mix. Einmal dazu, einmal da rein. Dann habe ich für euch spanischen Manchego, lege ich auch noch mit dabei.
300 Gramm Eierkäse, Berg Aira auch noch mit dazu. Einmal hier, Hamatiara, fangen wir mit an. Einmal dabei. Einmal, ja. Dann habe ich hier was Buntes, was Schönes. Hier einmal die feine Pasta Amore, die Schätzchen, hier mit dazu, hier mit dabei. Dann habe ich hier eine sehr gute Rotwein, ein Barone, ein Qualitätswein. Und hier habe ich was für die Kinder, ohne Alkohol. Was Tolles für die Kinder. Hier dazu. Dann habe ich hier die feine Reginelle. Da muss ich kein Märchen erzählen. 5,49. Die feine Reginelle. Hier mit dazu. Raus damit. Dann habe ich ein Aceto Balsamico. Original aus Modena. Eine ganz tolle Balsamico. Ist prima. Bitte schön. Dann habe ich hier die feine Farfalle Tricolore. Das ist hier kein Billigpasta von. Ima tašne po 10-15 euro. A napolje pada kiša. Ima i... Ovdje ima nešto drveta. Za usisivače. I ovdje ima suvo voće. Znači... Svega ima 2,5 euro, 2,99 od svega pomalo. Evo, evo ovako je bolje. Evo ovdje je NKD i danas je i tu otvoreno sve. Sada je veća gužba. Ovdje ima neki alat. Ne znam šta je ovo. Svašta ima noževi. Einmal Wer hat kein Geld? Ihr habt alle Geld, Platschig. Bleibt stehen, ich brauche das hier. Ich habe tolle Hobbys. Alte Frauen und neue Autos. Hier. Und noch Hasser Paprika für Papa. Hasser Paprika für Papa. Paprika Mix. Paprika Mix. Sonst ändert sich hier nichts. Paprika. Du kannst deine Würste schon mal fahren. Ich packe euer Kopf. Hier dabei. Deine Würste will ich nicht, wenn ich die auch billig kriege. Hier, haben wir hier. Und ja, dragi moji, ja sam se vratila iz moje kupovine. Kosa mi je bila skroz, se pokvarila od vetra, vidjeli ste, padala je kiša. Šta sam uzela? Bombone nisam uzimala, zato što ste vidjeli da možda se uzme u onako po 100 grama. S različitih gumenih bombona i slatkiša. Ja to nisam uzimala pošto imam kući dosta. Uzela sam evo, ovako nešto u... Mislim da sam uzela u Rossmannu dvije kesice ovako nekih gumenih bombona.
i neke ove bombone, pošto ovaj, ne treba mi 200-300 grama, šta ti, uzela sam 3 čokolade, ovo sam uzela od duše juče u Lidl, ove 3 čokolade, to sam uzela tako da imam. Ja sam, videli ste koliko ima ovaj začina, kupovala sam i začine i još sam uzela neke lepe stvari, predivne. Bila sam u NKD, kupila sam i ručak, donala sam kući, suprugu sam donala kineski, neke one kao špagete sa povrćem i mesom, meni sam kupila nešto drugo, neki sendvič, tako da sam ovaj, dosta toga kupovala. Još uvijek duva vetar, užasno, ja se iskreno vam kažem, bojim ovde, bojim se otići stvarno crep koliko duva. Pokazat ću vam šta sam pronašla, uzela sam mami super lepe stvari, uzela sam sebi lepe stvari, stvarno ovaj, ne znam šta da vam sad najpre pokažem. Evo ovako, prvo ću da vam pokažem ovu predivnu tašnu koju sam uzela. Znači, ona je u crvenoj boji, sa ovako lakiran, neki lak. Ima i kaiš, neki malo širi. Meni je tašna preslatka, ima ove rajfešluse na sve strane i svidela mi se. Ima dosta mesta unutra, ima i unutra rajfešlus, i za mobilni, i za svašta nešto. Koštala je 15 euro i ja sam je bez razmišljanja uzela. Nije ona nešto sad specijalno, ali se meni jako svidela. Bila je i crna skroz, ali eto, ja sam uzela da imam ovako nešto u crvenoj boji. Ovdje piše Max Moon, to je nešto, onako, nemam pojma šta znači, nema neko značenje možda, ali ima ovdje dosta ovako džepića za mobilni, za sitan novac, da tako ne moram da otvaram, mogu i tablete da ponesem sa sobom tu negde, znači svašta može da stane u ovoj tašnici, a mnogo je slatka, meni se stvarno, ono, kad vidim nešto, kao ono, ljubav na prvi pogled. E sad ću vam pokazati šta sam uzela moje mame, pošto sam tamo našla neke džempere, bili su 4,99 €, ja sam se oduševila kada sam videla onako baš kako ona voli, znači štrikani je džemper, ima ove dugmiće i ima džepove ovdje dole, znači baš onako kako ona voli za stariju ženu, jako je lep štrikan. Evo vidite kakva je neka mustra, a ona voli ovu boju, moja mama voli ovu boju i znam da će ovo nositi kad ide ovako negde, eto, žena kod lekara, kad dođe proleće, obožava ovako ove džempere, a kažem džemper, ovo nije bilo skupo, 4,99 €, ona to tako nešto obožava. Ali ne isplati se više ni štrikati ni ništa i uzela sam je dosta. Evo, pogledajte ovu bluzu štrikanu, znači to je neki kao konac, boja je isto jako lepa i rukavi su onako tri kvartalja. Meni je preslatka i ovo ona voli da nosi. Ona je sad stara žena, ona više ne može ni da hekla, nema ona ni strpljenja više za to. Znači, baš je slatka, 4,99 € i eto, to sam uzela mamici moje, još sam uzela dve, ovo je džemper koji može da nosi sad i kad zahladi ispod jakne i uopšte ovako kad ide negde kod lekara, znači džemper je stvarno onako debeo, ovo je nešto kao bukle, znači jako lep štrikan, mustra je ono, norveška neka mustra, štrikano, pozadi je jednostavan, nema ništa, ali je lep što je, ima ove džepove ovdje dole i ona to voli tako da drži nešto, maramicu ili tako nešto. Žena je stara i eto, to sam joj uzela.
nije ovako crven, ovo je više onako tamno bordo. I uzela sam još jedan džemper koji voli ona ovakvu boju. Ovo je nešto karmin, pink, nešto. To njoj lepo stoji. Moja mama doduše zna i da stavi nekad malo i karmin, iako je 80 godina, znači nešto u ovakvoj boji, tako da znam da će ovo lepo da stoji. Isto ima džepove i dugmiće, znači prelep džemper. Mustra, stvarno je lep ovaj kvalitet. Eto, ja sam to naišla sad za 4,99 € i uzela sam to mami bez razmišljanja. Zatim sam sebi uzela svašta nešto. Pokazat ću vam par bluzica s koje sam bila oduševljena, jer su isto koštale samo 4,99 €, a vidite ovako izgleda. Ima neke cirkončiće ovdje, nosi se ovako na ovim sa ramenima otvorenim. Rasteže se. Ovo je nešto između viskoze i ne znam ja poliester ili polamid. Uglavnom, jako je lepa, elegantna je, ali ovaj deo mi se svidio i ja sam uzela više njih, tako da imam različite boje, što uopšte nije za 4,99 € puno. A to ću vam sad pokazati. Uzela sam jednu u crnoj boji i ovako izgleda. Znači ovdje ima neke isto kao paletice. Mnogo lepa. Znam da je svečana, možda se nosi uz puno lepih stvari. I ja volim ovaj materijal. Meni ovo čak i ne smeta, jako mi je udobno i rasteže se. I lepo stoji. Znači to sam uzela, ali imam ja još, zato što za tih 4,99 € naravno nisam pogrešila. A bila je mnogo skuplja, bila je 13,99 €, ali ok, uzela sam i belu, bela mi je baš onako slatka, lepo stoji, ja znam da meni bela boja još lepše stoji kad se lepo doteram. I eto, isto ovaj, taj deo mi se sviđa zato što jako lepo stoji kad pocrnim ili ovako nekako uveče, predveče, nije ona pretopla, a nije ni baš onako tanka. Imam još u dve boje zato što, eto, kažem, morala sam da kupim zato što volim ovako da imam različitih boja. Ova je u nekoj tirkiznoj boji. Sve su iste, znači veličina, ono, nema veličinu, nego su jedna veličina. I rasteže se. Tako da, eto, još jednu boju sam uzela. Ovu sam uzela u apriko. Znači nešto narandžasto, roza, ne znam ja. Mnogo je slatka. Baš. Eto. Ali još uz to sam uzela baš uz ovu, imam i jedne pantalone koje ću moći da obučem. To su ove pantalone. Ove pantalone su bile 15 €. Imaju neki kao kajš, ali ja ću ovo da skinem. Meni kajš ne treba, zato što ja imam, ovo je neka plastika obična. Imam bolji kajš, pa ću ovaj skinuti. Pantalone su na štrafte. Evo vidite, nakon nešto na roza i dole su ovako malo kao savijene. Jako lepo izgledaju. Elegantno i pozadi ima neki džep. Znači ovdje stvarno ima džep. Ne, ovo je samo imitacija, ali eto. Mislim da je ovo neki sad model što se kod nas ovako nosi na štraftama. I jedino, eto što kažem, ovaj kajš mi se ne sviđa, ja ću ga zameniti i inače pantalone su, nemaju ni oni veličinu, u stvari imaju neku veličinu, ovdje piše XXXL, ali
ne razumem se u te veličine, a videli ste na ulici da prodaje onaj ovaj stvari, tako da sam to uzela, pantalone, možda ću ih i probati, vidjet ću ako budem uspjela. Zatim sam uzela još dvoje pantalone, znači ove pantalone i još dvoje sam dobila za 40 euro, znači tri para. I ja obožavam ovako nešto, znači to su kao trenerka sportske sa nekim cvetnim dezenom. Isto ima ovako ovdje dole savijeno. I ovo volim da nosim, možda se nosi uz crnu, uz roza neku boju, može čak i bela. Znači i neke patikice dole, znači to mi je ovako baš slatko i nema ovaj, ima ovo da se veže i mislim da je ovo, ovakve već sam nosila prošlog leta i baš mi je ovako udobno. Možda se nosi i leti i sada. Isto tako, evo, ove slične sam imala i sad sam kupila još ove sa ružama. I one se isto doduše savijaju, može da se saviju, ja ih nisam nešto ni gledala. Ali, ovaj, kažem, možda se nosi kao sportski, kao trenerka. I te njih troje, kažem, dala sam 40 euro za te tri para. Uzela sam onu kesu sa salamama što je čovjek prodavao 15 euro. Znači ima puno salame, šunke, neke paštete. Nemam pojma šta je ono, ja sam uzela cijelu kesu. I pronašla sam isto dve maske za moj telefon. Ovo je S9 Plus. Znači, bile su po 10 euro i ja sam uzela zato što moja sada što imam, nije mi baš ovaj, već mi je sva se izgrebala. Ovo mi je lepa mi je boja, nešto između crvene i narandžaste. I evo, pogledajte, znači meni je dovoljno, ovdje može neka kartica da stane, ne znam da li se to vidi, ima neki razrez, ali da, može ovdje nešto da se gurne, ali neću ja ništa stavljati. Znači telefon je onako i ovdje je magnet, tako da ovo je baš bilo, trebala mi je nova jer moja se već pokvarila, a ovu sam još isto kupila. Isto za 10 euro, eto tako da imam da promenim. I ona je isto izgleda ovako. I ovo su neki poni, šta je ovo, ovaj jednorog. I ovaj malo ima neke cirkončiće. Isto je ovako za moj telefon, znači ovo se sunđe skloni. I super je. Baš je lepa, evo pogledajte. Kaže mi lepo ovo magnetsko što se zatvara, baš super. Eto, to nije bilo skupo. U NKD sam naišla, pošto je sve radnje su bile otvorene, uzela sam ovu sportsku neku bluzu, majicu. Da li će ovo da paše zajedno? Neće baš. Dobro, nema veze, ja imam neke druge helanke, trenerke, pantalone, džins. Pa mogu da nosim, ovo je onako ima ovdje na ramenu je otvorena i tako neki natpis sportski, ne znam šta piše, ovdje nisam ni gledala, da vidimo šta piše, Brooklyn, New York City, New York, college division. Pa dobro, nema veze, ja ne idem u college, ali je baš slatka. Nadam se da ovo neće se oprati kada budem prala, vidjet ću. Morat ću da vodim računa, ali je slatka. Sviđa mi se. Zatim sam uzela sačine. Uzela sam, znači, sačine, sve
12 ovih kesica, svaka je kesica koštala, ja mislim, po 1,5 euro, da. A 10 je bilo za nekih 12 euro, 10 komada. Tako mislim, ne znam. Uglavnom, ja sam uzela dosta toga i ovo su začini koje imamo oregano. Znači, ovako ima, koliko ovdje ima? 30 grama. A dobro, meni ovo dugo stoji. Ja to stavim u teglicama i imam za picu. A uvijek kupim, svake godine, kad god bude ovdje u gradu, ja uvijek kupim, zato što je jeftinije nego kad odem u samu poslugu, recimo, kupim onu malu flašicu, košta možda 3 euro, ovo košta 1,5 euro, tako da nemam ošte da se razmišljam. Šta sam još uzela? Ovo je peršun, seckani i onako suv. Volim ovo ovako da stavim u supicu, može i ovdje ima 25 grama, vidite koliko ima. Znači, stvarno ima dosta. Šta sam još uzela? To je salat, krojter, znači neki začin za salatu. Ovo ima, je malo, ima 12, 15, 20 grama. Ovdje ima sve što je od zeleniša, znači onako na suvo. Suvo sve. I to ću, kažem, staviti u teglice. Imam još nešto, što je ovo? Fine cost. Da, ovo za neke isto salate, za neki jogurt salatu sa krastavcima i ne znam šta još mogu s ovim. Pa mogu nešto da napravim neku salatu sa tim. Da, uzela sam kurkumu. Ovdje isto ima 20... Ne, ima 60 grama. Ovo je super, ja volim kad nešto spremam, uvijek stavim. Tako da ovo isto nije bilo loše. Da, uzela sam cimt, evo, i ovo sam uzela da ne idem stalno, ima 70 grama, puna je kesica, lepo miriši, i cimt je zdrav. Da, pesto peperonico, ovo je nešto italijansko, vjerojatno, ovo je bazilikum, beli luk, čili, peršun, paradajz, so, luk, biber i od limuna korica. Ovako izgleda, cijela kesica, to sve ima unutra, ima 45 grama. I onda sam uzela isto za jogurte, kvark, za neku, isto neki kao začin. Znači, kad pravim sasiki ili tako nešto, mogu to da stavim. Da ima što ima još. A, ovo je za kolače od jabuka, ovdje ima i i cimt i muskat, onaj oraščić. Šta ima još? Ima fenčel, cimt, cuker, majs, muskat, vanil. Znači, to su sve neke onako za kad pravim sa jabukama neki kolač, ima sve unutra i vanila ima isto. I ovo sam uzela Käse, Quark, Gewürztraminer. Znači, i ovo može isto sa nekim jogurtom, dip neki da se napravi, za salate, za tzatziki i tako. Znači, to. Ovo je za pečenje, za meso, gotova smesa, sve samo da se začini meso. A ovdje ima isto svašta, ima i beli luk, i rozmarin, i čili, majoran, tamjan, so, karamfilčić, muskat, bazilikum, znači sve ima. I kim, znači to je nešto onako kad pečenje napravim za neku, recimo, nedeljni ručak. I ovo je za krompir salatu. Znači, kad skuvam salatu, krompir i sečem onako u kriškice, mogu s ovim da lepo začinim. Znači, ovo mi je isto. Eto, to sam uzela. Zatim, vidjeli ste da ima svašta. Znači, ja sam mogla da kupim još i voće, ali stvarno imamo dosta. Kupila sam
pre neki dan imao banane i jabuke i svega, tako da nisam htjela da kupujem, a bila je kesa, vidjeli ste kako bacaju banane i sve ono, bilo je za 10, za 12 i za 15 euro, ja do duše nisam htjela to da uzmem i isto tako i testenina i sir i ono, to sve mi ne treba, a eto, svake godine uzmemo i mogu reći da to uopšte nije skupo, za neki 10-15 euro ko voli možda kupi, ja eto, nisam neki ljubitelj sira, pa voće volim, ali imam ga dosta, sad ne, sama sve ne mogu ni da pojedem. Šta sam još uzela, to je juče sam bila u DM i možda ste vidjeli na Instagramu, stavila sam od Essence neku kosmetiku. To je od Essence nešto novo izašlo, neka rumenila, nova jedna mala paletica, ima tu i highlightera i sve, maskare i sve sam to uzela, ali sam negdje sad to ja već strpala, mislim da sam htjela da sklonim i mogu reći da mi je stvarno opet puna soba šminke, svašta ima, nego sam uzela u... Juče sam bila još u tako, pošto je moj muž išao da pere moj auto i njegov auto, pa smo morali oba dvoje da idemo zajedno, on sa svojim, ja sa svojim, pa sam ja ostavila njemu na park plac moj auto, onda je on to sve, dok on to završio sa pranjem i čišćenjem i to sve, ja sam otišla u DM i u tako, posle smo išli da kupimo vodu. I onda smo išli da jedemo nešto, uzela sam ovo u tako, našla sam ovu lepu, ovaj Dux, koji mi je onako baš bio sladak, ima neke mace, znači ovo mi je baš onako za neko onako na kauču da sedim, da se odmaram, a topla je, unutra je baš onako jako topla i izgleda mi onako simpatična. A vidim da ima ove lepe mace, ovo je možda čak i dečiji broj, nije bitno, uglavnom za neko ležarenje onako na krevetu, ušuškam se i eto, to sam uzela i uzela sam na poklon ovu majicu sa ovim tigrom koji se ovako ispegla, znači ove palete se mogu ispeglati. Samo da vidimo kako ide ovako. Znači može najbolje ovako kad stoji. Ovo sam uzela na poklon i to ću da ponesem sa sobom. Nije bila skupa, ali meni se baš ona svidjela. 2,99 €, znači super. A ova je koštala, nije ni ova bila skupa, 7 €. Eto, 7 €, tako da sam i nju uzela. Za neki 7 €. Da, uzela sam još neke paletice dobre. I kao što vidite sad razmišljam, stvarno treba sad, sklonila sam šminku, imam 1, 2, 3, 4, 6 kesa i stavila sam za giveaway, ali jedna je za moju sestru, jedna je za jednu drugaricu. I 3 su za giveaway. I još imam 2 za drugaricu, za sestru, to su 3. I 3 sam spremila za vas. Tako da sam šminku već sve sortirala. To ćemo kad budem sredila, jedan dan kad budem imala vremena, pre nego što krenem, to ćemo onda da vidimo ko je šta dobio. Ili ko će osvojiti i da vidite šta sam vam sve spremila. Zatim... U sredu idem kod frizera. Prvo idemo da vidimo da li ćemo da se farbam ponovo i da produžim kosu, ali neću u sredu produžavati. U sredu samo idemo da vidimo koju ću boju da izaberem ili koju nijansu i kakav kvalitet kose i samo ono da se dogovorimo za cenu i za datum kada ću otići da stavim kosu.
i da završim i taj posao, jer mi baš, eto, ostavila sam i novac i čekam da prođe ovo, ovaj sad neki polovina marta, jer sam tako isplanirala negde pre nego što odem u Srbiju, da negde oko tako 10-15 dana pre toga produžim kosu, da mogu malo da se i naviknem i da mogu da vidim kako se pere, koji šampon ću da uzmem i šta ću da ponesem sa sobom. Treba mi i neka četka, to ću kupiti kod frizera, kupit ću sve što imaju kod njih, tako da ne razmišljam o kosi, a cena reći ću vam kad budem završila. Ako budem uspjela da snimim, ja ću snimati, jer to su dve žene koje su iz Afrike i njih dve rade sve zajedno. Znači, ne verujem da će imati neko ko će to da snima. U stvari njih su tri tamo, ali jedino ako je to subota, pa da moja Dijana dođe pa malo da snima, da vidite kako, koju metodu sam izabrala. Jedva čekam, stvarno jedva čekam i da završim to, jer to mi je ovako naj. I mnogo toga imam stvarno sad i obaveza, stvarno mi je puna glava, ali bolje tako da imam puno nego da nemam ništa, da se zatvorim i da ćutim i da mi bude dosadno. Ovako mi je bar život interesantan i sve naopako i sve preko glave. Moj muž danas nije ni hteo da ide sa mnom, ja sam išla sama. U stvari nije hteo, ne vole on te gužve i dranje i to, videli ste kako se deru. Ja sam lepo onako polako, tako da mogu i na miru da gledam i niko mi nije smetao. Stalo mi nešto. Tašnica je preslatka i ja sam se totalno zaljubila. Sad ne znam koju da nosim pre. Da li da nosim ovo ili ono sa šljepicama? Znači, oba dve su mi lepa. Ova mi je više onako malo sportska. Znači, mogu da je nosim sa crnim nekim pelankama. Gledam sad, razmišljam sa čime bi mogla još da nosim. A nije ni loš ni ovaj kaiš koji sam dobila uz tu tašnu. On je onako širok. Znači, ovo je nešto, ne znam nija šta je, ali nije. Sviđa mi se što je ovako širok. I mogu da zakačim ovdje. Strašno mnogo, vidim da mnogo je bio veliki izbor, a evo. A ja sam nekako, meni zapala za oko, jer mi je ovako baš interesantna. Da vidimo kako ovo izgleda sa kajšem. Pa da, mnogo je lepše. Znači, morat ću da vidim kako ću ja ovo da nosim. Mora ovako. Znači, da vidimo. Malo mi je ove mi ručke sad smetaju. Dobro. To ću ja da vidim, možda čak i ne stavim ovaj kajš, verovatno ću je nositi ovako ili ću je nositi ovako, to mi je ovako najbolje, ovako najviše volim da nosim kajšu, znači ja je nosim čak i ovako. Ne znam kako vi nosite tašnu, ali meni baš ovako, ovako je nosim samo kad nosim štikle, znači kad ovako idem, onda nosim je tako kad idem u grad i kad idem na neku brzinu, nosim je ovako. Ovako je nikad ne nosim, a ovako, dobro, ne sad prazna, pa malo je teže, znači ovako. Sad
moram da se naviknem. Ali mi je slatko, meni je lepo. Ne znam kako se vama sviđa, ali meni je super. I eto, dragi moji, ja sam opet nešto kupila bez veze, svašta nešto. I nikad se neću rešiti ovih stvarčica. E da, još samo ovo htjela sam da vam pokažem. Ovo sam izvadila, ovo su slamčice za sok. Ali imaju ovdje kao kašikicu. Znači, otvorene su. Izvadila sam ovo, imala sam tu negdje u fioci. Jer imam neke make-up koji su mi pri kraju. I ne mogu više, neće da pumpica radi. Ja ću ovo da vadim sad sa ovim dole, kao kašikicom. Tako da iskoristim, ima sigurno još ovako dosta u flašici, žao mi da bacim. I to baš dobri ovi Super Stay i od L'Oreala. Znači, tri flašice koje su mi ovako ostale, a ne mogu nikako, neće pumpica više da izbaci proizvod. I ja sam mislila baš uzet ću ovo i otvorit ću i mogu s ovim da koristim, eto, čisto da upotrebim sve koliko god mogu, možda može i ovako sa strane da se izgrebe. Eto, ako možda imam ja možda dobra ideja, ne znam, nisam probala, ali mislim da bi ovo nije loše, znači izgleda kao kašikica i mogu da izvadim. Ja mislim da funkcioniše. Eto, dragi moji, ljubim vas puno, pozdrav svima i hvala vam što ste pogledali ovaj video i što ste, eto, opet skoristili to vreme i nadam se da ćete se prijaviti na mom kanalu. Ja vas obožavam sve, volim kada komentarišete, a vi stalno komentarišete, samo vi komentarišete. Ako vam ne odgovorim, nemojte se ljutiti jer nekad imam po 30 komentara, ne stignem vremenski da svima odgovorim. I ako samo stavim srce, onda je to znak da sam pročitala. I hvala vam puno za to. I pokušavam da svima odgovorim onako nešto. Ako me neko nešto pita, vi pitajte slobodno što god vas interesuje, ja ću da vam odgovorim. I eto, ne znam šta još da kažem. Vidimo se u sljedeći video, ne znam šta će biti, kod mene ništa nikad nema nikakav plan, ja to sve onako, kod mene se sve okrene za 24 sata, tako da isplaniram nešto i onda ispadne nešto sasvim treće. Sutra je ponedeljak, kažem, sutra ću, stvarno ovih dana ništa nisam uradila u kući, cirkus je po kući i veš i sve, ništa. Juče smo bili na rođendan, išli smo u kupovinu, išli smo prali auto, došli kući u 8:30, umorni. Danas ustali kasno, doručkovali, nisam ništa spremila, otišla sam u grad, on gleda televizor, kao i uvek, nedeljom se čovjek odmara i neka. I nisam stigla ništa, znači ja ne očekujem od njega ništa, ali zato je sutra ponedeljak i sutra ću malo da zavrnem rukave i ustaću ranije i da završim poslove što imam do 12-1 sat i posle mogu da, da radim neki posao, nešto. I tako, ljubim vas, vidimo se u sljedeći video i radujte se. Ćao!